Prva tri dana kupališne sezone u Babušnici posetioci će moći besplatno da koriste bazen. Cene usluga na kupališnom kompleksu, osim cene dnevne karte koja je sa 100 dinara povećana na 120 dinara, ostale su na prošlogodišnjem nivou. Mesečna karta iznosi 1500 dinara, sezonska karta je 2500 dinara, dok dnevno iznajmljivanje suncobrana iznosi 120, a ležaljke 200 dinara. Danas smo počeli zvanično sa radom, sve službe su tu, tehnička proba bazena je odrađena, sve funkcioniše, sve u redu, temperature vode oko 25-26 stepeni, što i nije malo. Imali smo nešto hladnije jutro, evo temperatura polako raste, prvi kupači su već pristigli, prodata je prva sezonska ulaznica, tako da se nadam lepšem vremenu i što već posti u ovoj sezoni. Pozivam sve ljude da obiđu naš kupolični kompleks, sve je uređeno i dovedeno u funkciju da može da funkcioniše normalna sezona kao i prethodnih godina i da provedu lepo vreme na našem kupolišnom kompleksu. Za decu do 8 godina ulaz na bazen je besplatan uz obavezno prisustvo pratioca. Kakva je voda? Pa nije, još je kakva. Jesi uželao bazena? Da. I hoće svaki dan da dolaziš? Da. Jesi li redovan tu svaki godin? Pa da. Školu plivanja si prošao? Da. Dobro, jesi sam tu ili sa drugarima? Sa drugarima. Sa drugarima? Gde su drugari? Evo, hvala. A, evo ih uskaču u bazen. Upis u besplatnu školu plivanja će početi u ponedeljak 18. juna, a škola će trajati od 10. jula do 10. avgusta. Prodaja mesečnih i sezonskih karata je na ulazu kupališnog kompleksa ili u prostorijama turističke organizacije Babušnice.